Gazdarici za sada ide jako dobro, ali dosta toga ostalo je mentoru za pogledati. Što je ovo tu bilo? Gazdarice, tu je nešto bilo. Tu je bil tor od Petronijele. Da. Kojeg ste rekli da stepsti. Da. I onda smo imali onu situaciju koju smo koju, imali. Koju? Da su Saša i Tomo i Stipe im je pomogao da rastepeju taj tor. Razumi kako kod moreš, ali bija je dogovor. Da, bija je dogovor sa vama da to rade Stipe i Zdenka. Nije ispalo tako? Nije ispalo. Meni je ža. Priznajem. Meni je ža. Sve, sa svime sam zadovoljan što sam vidio. Aha. Sve. Ali ova sitnica me smeta. Zašto me smeta? Nemoj se ljutiti, ali moramo se držati dogovora. Sve je pet. Ali ovo je greška. Znači, ja kad nešto kažem, to ima nekoga razloga i mora biti taj smisao. Zbog toga niste prošli. Žami. Prihvaćeno. Pošteno.